dobrodošli u novi video. Sada ne znam... Sada sam jako od moga auta. Tiko sam dođe vamo s mjeseca. I sada ne znam šta da radim, evo. Ko si ti? Sirotan. Sjedi. Šta hoćeš sada ti? Pare tako gledam u moju auto. Stani. Čije je ovo auto? Ne znam. Moj. Evo, čekaj, hoćeš para? Ne znam. Ti hoćeš... Čekaj, mamo da... Tebi je dosta 10 dinara, Lili. Evo ti milion eura. Hvala. Sada da te snimam, hoćeš? No. Ok. Idemo. Da ti kupam sad hamburgers. Prvo majicu, gledaj kakav. Da, evo ti majicu. A sada idemo kosu. Evo ti sada, vidiš, ne znaš ti ne znaš kakav si. Znaš, onda kad crnata. Sada idemo ovo crno ima. I gotov si sada. Sada vidi Čekaj da se vidi. Samo vidi. Gledajte kosu. Sada idemo hamburgeri. Jo! Drži ti telefon. Šta je ovo? Ovo ne Jel znaš ti šta je YouTube? znam. Ovo je da snimaš video. A šta je ovo? Nemoj tako, snimaj samo ovako, snimaj. Šta je ovo? Tvoj telefon. Hoćeš i ti ova? Kako telefon je? To možeš da gledaš YouTube. Znaš kakav telefon imam? Evo. To ti je telefon, pa to je ruka. Evo telefon. Šta je ovo? Ovo je pire. Ajde, sada idemo telefon da ti kupimo. Tit. Ti sad baterija. Čekaj da mu kažem da ćemo da snimat ćemo nastavak.